Na moje veliko zadovoljstvo, meni se pridružio gospodin Velimir Ilić, predsjednik Nove Srbije. Dobro jutro, gospodin Ilić, dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Dobro, hvala Bogu. Dobro. Evo, htjela bih na samom početku da vam kažem da mi je veoma drago što ste odvojili vaše vreme, došli do nas i da nekako odgovorimo na pitanja mnogih građana, obzirom na to da ih ima dosta, ne možemo čuti uvek glas opozicije. Malo čas smo o tome vi i ja razgovarali, koliko je to zapravo teško. Pa vrlo je teško. Svi vas napadaju, može da vam kažu što god hoće i kad god hoće, a vi ne možete govoriti, nemate pravo na to. Jednostavno, nekako, biti danas opozicija je mnogo teško. Ja sam doživeo tako neprijatne trenutke. Bio sam opozicija puno puta, bio sam opozicija Miloševiću, bio sam vođa 5. oktobra. Pokrenuo sam mnoge procese u Srbiji, ali nikad nije bilo teže nego sada. Da li verujete, ja sam kumovao nekim prijateljima i tako dalje. I sad tih mojih kumova, sin radi na jednoj državnoj instituciji, na nekom položaju. I dođe mi i pitaju, joj kume, šta da radimo? Da ti imat ćemo probleme ako se pojavite, dolaze ti iz režimskih tih sad trenutno određenih organa, imat ćemo neprijatnosti, imamo puno. I joj kažem, nema problema, promenite kumove. A mi ste dok je došlo? Da sve te dodete kod prijatelja na slavu, da sednete. Ja prosto sam počeo da izbjegavam te ljude kojima pravim probleme. Znam se, ja sam bio na jednom tako skupu i imam iskustva i nešto smo pričali bez veze i čovjek je dobio otkaz. Dobio otkaz zato što kao, eto, družio se sa mnom, pričao sa mnom i tako dalje. Ja nisam doživeo, evo, ni za vreme Miloševića, nikada, da, na primjer, vlast u Brusu, gde sam ja pobeđivao 20 godina, sam, sve ostale, bude priveden gradonačelnik, bude priveden i odbornici i naložim se da mora da potpišu za SNS. Ako ne potpišu, imaće probleme, bit će pokapšeni. I šta mislite vi sada, ljudi me zovu i kažu, ovo se radi za spas života, mi vas volimo, mi vas cenimo, vi ste nas mnogo zadužili i odlično smo sarađivali i moramo, shvatite. Bata Gašić nas zove svaki dan. Svaki dan. I nemojte, molim vas, samo dolaziti kod nas u opštinu. Ja sam počasni građanin tog grada. Ja sam počasni građanin možda 10 opština u Srbiji. Ja ne smijem da odem kao počasni građanin. Pozivaju me na neku proslavu, kaže, bolje da ne dođete. Imamo neki kredit, imamo ovo, mi se vama izvinjavamo i tako dalje. Verujte, ja to nisam mogao da zamislim u 21. veku. Znači, takve stvari se dogode, da doživite takvu neprijatnost i da, na primjer, najbliži saradnici, prijatelji, moraju se sklanjaju od vas, ne smiju da razgovaraju. Meni je nezgodno, moj jedan funkcioner je radio u SDPR-u, bio jedan od rukovodilaca. Čovjek je došao, doneo mi papir, dali su mi do kraja rada da potpišem podršku Vučiću, ako to ne potpišem, ostaću bez posla. Ja vas molim, ja vam se izvinjam, i čovjek počne da plače. Ja kažem, samo potpiši, nije problem. Potpiši slobodno, nema nikakvih problema i tako dalje. I to je nešto strašno. To je nešto strašno, to je nešto što ne može da se objasni. I jednostavno, takav progon. Evo, za taj Brus, ide naslov u novinama, kaže, lopo Velje Ilića pravo pare preko fudbalskog kluba. I to ide 2-3 dana. Dobro. Posle toga, kad je on potpisao, naravno, da se nas... Kaže, poznati biznismen iz Brusa, poslanik 2 mandata, gradonačelnik 4 mandata je prešao u Srpsku naprednu stranku. Dakle, više nije vaš lopov. Više nije lopov. Više nije lopov. Promenila mu se biografija preko noći. Ali, Bože moj, ničija nije gorela do zore. Treba izdržati ovo vreme. Teško je vreme i verujte, borit ćemo se. To nekako prevacit ćemo. Gospodin Ilić, ali ta politika zastrašivanja, eto, ne samo ljudi koji su na nekim pozicijama, funkcijama, šta ćemo sa običnim narodom koji se plaši da će izgubiti i tu malu platu od 22, 3, 4, 5 hiljada dinara koju ima, vlada to, naročito na lokalu. Pa evo, ja sam s Lončarom, kad sam izdao one snimke. Moja ćerka je 6 godina radila na institutu za srce, Dedinje.
Dobila je otkaz, jedina je bila tehnološki višak sutradan. I rekli su joj da dođe kao, eto, tvaš tata, ovo, ono, a ja sam rekao, sine, idi ti daj otkaz odmah. Kad su ti to rekli, da treba da se popravimo i da zovnemo i da ja pazim šta radim i šta pričam i da moram da se obratim. Ja sam rekao, sine, idi ti daj otkaz, ne mora da radi niko. I tako da nešto ja doživam problem. I moja deca, i moja rodbina, i familija, i svi redom, i članovi stranke. Da li je moguće da ljudi sa 20 godina staža, izuzetni stručnjaci, izuzetni inženjeri, svi su dobili otkaz. Da li je moguće da jedan direktor banke koji je član Nove Srbije dobije otkaz u banci samo zato što je u Novoj Srbiji? Dobije čovjek otkaz. Ni petiše, nikoga nije zaštitio dve sekunde. Znači, jednostavno je došlo, znaš, ti si, niko ti nije kriv što si izabrao pogrešnu stranku. Pa ajde svi da budemo jedna stranka. Evo ja predlažem u Srbiji da svi se učlanimo u jednu istu stranku. Unapredno, jel? Unapredno, naravno. I da kažem, evo, svi smo sad na jednom mestu i svi smo tu i nema nikakvih problema i tako dalje. Da li je moguće da neko ko je odličan radnik, ko je napravio izuzetne rezultate, bude proganjan zato što ne misli isto kao što misli određena grupa ljudi? Pa vidite da je moguće. Pa da li je moguće, na primjer, da vi jednog limara uzmete, evo, jedan limar iz Čačka, običan limar sa 2 godine zanata, ovdje se prikazuje kao veliki biznismen. Čovjek imao je Čačku veliku firmu. 15 ari placa, zagrađenu žicu, jednu baraku na sredini, koja mu radi i veliki biznismen. Pa šta on radi? Od čega je stekao? I kaže, zaradio je za godinu 12 miliona evra. A ceo njegov objekat ne vredi 100 miliona. Sve što ima ne vredi 100.000 evra. Pa jednu stvar. Pa svi mi znamo. Svi mi znamo ko radi drogu. Svi mi znamo ko švercuje auta. Svi mi znamo ko seče auta. Čovjek ima nadimak sekač. Znači, svi kad ovu kaže, e, gde je onaj sekač? Pazite, i sekač sad postane kadrovik 3 regiona. On postavlja, zamislite, neki dan je bilo po novinama, svoju sestru postavi za zamjenika gradonačelnika, devojku koja je po ugovoru radila nekoliko meseci po ugovoru delu kod notara. I postaje zamjenik gradonačelnika Čačka zadužena za poljoprivredu. Pa se jednu stvar, na njenom mestu pre toga, pa je poginuo u saobraćajnoj nesreći, je radio profesor univerziteta, doktor agronomije. I sada, znači, sve može. Dovedete iz Leposavića rođaku i postavite da bude VD u školi da smenite direktora. Ne može VD da bude van kolektiva, to je zakon jasan. Vi postavite sada u kardio, ovu salu koja se gradi, dečka koji je završio medicinu bez specijalizacije, bez ičega. I zamislite, vi ga šaljete da on vežba da radi, da ugrađuje stentove, da radi i tako dalje. Pa to je greh, to nema nigde. I zato inženjeri, stručnjaci, lekari odlaze iz ove zemlje. Razočarani i ono što je sve vredno, ode. Nepismeni. Pa evo, pa isto je autolimar predsjednik opštine Palilula. Svi su nabavili neke diplome. Pa šta je keramičar? Pa uzmete keramičara, pa uzmete ovoga, pa uzmete... Pa keramičar zato i privodi ljude noću, saslušava, preti. On to samo zna da radi. Mangupske štoseve, znate. Dovedete nekog mangupčića, seoskog mangupa, dajde je mangup neki prefinjeni, ovako nam govorio. Seoski džilkoš, koji je švercovo kafu i vi ga postavite sad da on vodi, na primjer, neku važnu instituciju, da on sad malo treta. Meni niko nikad nije rekao, izuzev Mrke, neki dan je dao neki intervju i kaže Ilić je bio odličan inženjer i ostao odličan inženjer. Niko ne kaže vi ste stručnjak, vi ste inženjer, nego samo Ilić je rekao kraduckajte, Ilić kraducka. Ja sam dao jednu izjavu koja je prava izjava. Mislio sam, kad su uhvaćeni neki tamo, da je bilo neko sitno kraduckanje ovo, ali ogromna krađa, mnogo ste krali. To je pravo stanje. Jasno. To je snimljeno stanje. I šta je tu loše? To je opomena. Mnogo se krade. Mnogo se krade u ovoj državi. Nemojte sada, ja slušam ovih dana političari, ovu vodu koju pijem ja sam platio.
Pa mangupe, jesi platio vodu, ali 5000 ljudi sa 100 autobusa koje voziš svaki dan, ko plaća? Plaća ovaj narod iz budžeta, što si doneo takav zakon da ti uzimaš ogromne pare. Ko plaća Dragana Jovanovića 30.000 evra? Ko plaća Šešelju 40.000 evra mesečno? Ko plaća? Kako se idu i kupuju odbornici? Ja znam sa terena, ljudi dođu i kažu, pa Veljo, oni donesu pare i kupili. Ko donosi pare? Ko plaća izbore? Ko plaća ovo? Ko plaća... Pa mi smo snimili, postoje na internetu snimci kad se plaćaju glasovi ispred biračkog mesta. Postoje čovek koji sprovodi ljude da glasaju stražarno. Ja pitam, izvite, a koja je vaša uloga? Ste vi član biračkog odbora? Kaže, nisam, ja sam predstavnik stranke i tako dalje. Pa ono kad sam išao za predstavnika da glasam, pa nestao birački spisak u kome mene nema. Ali su posle našli u kolima drugi birački spisak, i oni paralelno imaju dva spiska, pa kad treba jedan, pa menjaju, pa zaokružuju. Pa da treba da ožive ovi birači. Pa mislim, to je više dosta toga. Evo, očekujete izbornu krađu i sada pred beogradski izbor? Pa slušajte, krađa je zato što se ne uradi kontrola biračkih spiskova. 800.000 glasova ima slobodnih, to su umrli ljudi koji godinama se vode kao birači, a u stvari oni su... pokojnici. I to familije znaju i to svi znaju da su ljudi umrli pre 20 godina, znači pre 15, pre 10 i tako dalje. Zašto se ne izvrši kontrola? Mi smo predlagali iz opozicije da zajednički izvršimo kontrolu po opštinama i da se umrli izbace iz biračkog spiska. Šta je tu problem? Zašto se to ne uradi? Ispada da mi nemamo uopšte dece u Srbiji. Svi su birači i glasači. Imamo nešto malo dece, 100-200 hiljada, i sve drugo su punoletnici. To je katastrofa za državu. Znači, drugo, ne može glasovi iz Kosova se broje u Raškoj, pa se voze, pa se to promene kutije. Ja to znam i to rade. To je ekipa, to je Milova tehnologija koja je bila iz Crne Gore. To se radi godinama. Ne može, naprijed, u Preševu. Evo sad u Sandžaku za predsjedničke izbore. Ja sam neki dan bio i pričao s ljudima. Oni nisu čuvali kutiju, nisu ih interesovali predsjedničke izbore. Napunio je koliko je ko hteo, nosio, brojao šta je hteo, radio, bez ikakve kontrole i tako dalje. Ne može. Evo, ja sam izgubio izbore u Čačku. Nova Srbija nije imala pravo da čuva kutije na lokalu, zato što smo išli na republičkim izborima sa SNS-om. SNS nam nije dozvolio da čuvamo kutije na lokalu. Znači, oni su sa Dverima, sa SPS-om čuvali kutije, brojali, radili što su hteli, mi smo televiziji vidjeli koji smo dobili rezultat. Kako je to moguće? Prema tome, sve to ide svojim tokom, rezultata nema. Ja bih voleo sad neko da mi objasni, evo, jedno prosto pitanje. Odlaze, evo ja u kolima imam ovakav svežan. U jednom danu u Čačku je oprato 6 miliona dinara. U jednom danu, što... To je 100% tačno. Porodice koje primaju socijalu po 40.000 dinara, četiri člana porodice, doneli 160.000, dali prilog za izbore Srpskoj naprednoj stranci. Kako je moguće da je to urađeno, i to i gledaju i revizione komisije i svi kažu, ba dobro, ne možemo ništa, znate to. Kako može čovek koji je socijalno ugrožen, koji u kući gde ne radi niko, u nekoj kući pet njih, 200.000 dali. Kako je to moguće? Evo, 6 miliona u jednom danu je oprato para sa papirima koji su skinuti zvanično i uplaćeni na račun i to se vidi da je pranje para. Kako je moguće da čovek koji je radio neke lokalne puteve u Novoj Varoši, koji je bio moj član, i napravio neku firmu i tako dalje, dođe, kupi Panoramu, kupi Zlatar, kupi sve i sad pravi još jedan hotel. Kako je moguće, odakle pare? A pare su iz budžeta, dolaze za lokalnu infrastrukturu, a onda se prelile kod njega u firmu, onda se on pojavio za koga je kupio, ko je pravi gazda iza toga. Kako je moguće ovih dana da, evo, kod mene u Čačku dođe neki, ne znam kako se predivio, Kršnjikovi, otvori čovek 12 apoteka za nekoliko meseci i na svakoj piše 12% jeftiniji svugde. Ispred bolnice on ugrađuje apoteku, široku 4 metra, a visoku 3 etaže. To izgleda kao spomenik. A do njega 2 metra druga apoteka koja postoji 20 godina.
i okolo 4 apoteke. I čovek se uglavio i jeftini 12% od svih. I ja odem kod apotekara i pitan kako je to moguće. A oni kažu, evo kako, mi dajemo na recepte. Nama se plaća u roku od 3 godine, a njemu se plaća sutradan. Mi mora dižemo kredite, mora budemo skuplji da bi preživeli, jer nam se ne plaća na vreme. Mi odnesemo 3 miliona račune, a oni nam plate 200.000. I kažu, znaš šta, mora čekati, pa za 4 meseca još 200.000, 150, nije, i tako pomalo. A njemu se plati sutradan. Ko stoji, ko je taj tip? Ja sam čuo da je neki vozač kod Andreja ili neki njegov tamo iz tima, ne znam ni ja. Ali kako je moguće dobiti tolike dozvole otvoriti? Ja sam napravio sportsku halu jednu u kojoj je napravljen kafić da kad deca treniraju, roditelji piju kafu. Neki dan me zovu ljudi, joj, molim vas, vratite, šta je bilo? Kaže, zamisli, došao nalog iz opštine da se ovde umjesto kafića otvori apoteka u sportskoj hali. To bi 3 mjesta bilo poredu, jel? Isto tako, Krašnjikovi, Krašnjikovi, kako se prezije bitno. Ko je čovek? Kako se otvara? E, na koji način? Zašto se dobije dozvola za nekoliko minuta? I svi papiri dođu. Dakle, gradnja i prizemni objekti. Kako može se napraviti 3 etaže? I to je ruglo, evo ima na internetu. To je stvarno nešto što niko u Srbiji ne može da kaže da je u redu. Zašto postoje generalni urbanistički planovi? Zašto postoje detaljni urbanistički planovi? Zašto se to nekad usvajalo ako se to sad krši? Kako može čovek da sruši zgradu koja je pod zaštitom države i da napravi zgradu, a još je gradonačelnik, i da napravi zgradu sprat višu od dozvole, a kako je moguće da poruši objekat, pa je znate kako potkopa objekat, pa se objekat kad skoro kiše pale sam srušio, pa se onda kao eto dozvolilo da se napravi zgrada, a sad traži još dopunski da napravi zgradu. Kako je moguće da pare za uređenje reka idu za privatne objekte gde treba neko da pravi hotel, pa se nasipa 1 milion kubika kamena sa parama za uređenje reka, korita Morave i tako dalje. A na primjer tu nigdje se ne ugrožava, to je klisura. U klisuri vi pravite plato za gradnju i tako dalje. Postavila ste mnogo pitanja, gospodine Iliću, da li dobijate bilo kakav odgovor na neka od njih? Pa znate kako, ako vas odmah botovi napadnu i odmah kažu šta on priča, on je rekao kraduckajte, on je ovo, treba da ide u političku penziju i tako dalje. Pa neću da idem u političku penziju. A zašto bi ja išao ako je Putin tu moja generacija, ako je Trump stariji od mene 15 godina? Što ja to nekom smetam? Što mnogo znam, učestvovao sam u 5 vlada, imam sve podatke. I šta je sad problem? Ja sam problem zato što znam kako se nešto završavalo. I nije se radilo, mali napad, nije dobio Ilić, pa ne znam, nije to. Nije tačno. Ja kad sam čuo da će neke kadrovske stvari da se završe ovako kako se završe, ja nisam hteo se brukam. Ja imam neku crvenu liniju dokle može. Dalje ne može. Evo, ja sam ovih dana razgovarao sa ozbiljnim političarima. I sreo se sa svim ozbiljnim političarima u svetu. Od Putina, predsjednika Kine, premijera Kine. Nema s kim se nisam sreo. Nema s kim se i sve departmenti, i Bela kuća, i sa Šaronom dok je bio živ, i Širakom, i Peruskonijem, i Čampijem, i nema, Merkelovom, i Šrederom dok je bio, i tako dalje. Imam veliko iskustvo. I jedna stvar, i slušao sam sve te razgovore, ali kad sam čuo da se nagoveštava, da ovde politiku u Srbiji, ekonomsku, bankarski ceo sistem kontroliše i vodi NALED. NALED ovde je gazda. Njegov šef je bila premijerka sadašnjana. I oni vode politiku Srbije. Kako? Da budemo jeftina radna snaga, da budemo tržište za neke razvijene zemlje i da nemamo ništa moderno, ništa savremeno, nikakve pre, da budemo sirovinska baza za mnoge druge zemlje i tako da. To je ta politika. Oni nam kreiraju gde putevi, kako putevi. Evo mi pravimo sada Drač, otvaramo, pravimo autoput za Prištinu, zaboravili smo Moravski koridor, više nikog ne interesuje. Pa ja se sjećam prvih razgovora sa Kinom, kad smo Nikolić i ja bili u Kini. Nije bio Drač u pomenu, bio je bar
I mi smo celu strategiju razvoja Srbije godinama radili na Luci, bar da bude izlaz cele jugoistočne i srednje Evrope na pomorske puteve. I sa Crnom Gorom je dogovoreno da učestvujemo u izgradnji od Boljara do Bara, a da oni nama daju luku Baru kroz privatizaciju. I to je bio ceo koncept razvoja. Odjednom postaje Drač. Zorana odlazi, potpisuje. Kako može da potpiše nešto ako preambula u našem ustavu ne dozvoljava bilo kakve komunikacije poslovne sa Kosovom? Kako bi pravimo put, autoput o trošku Srbije? Ako to treba, se povežu neke baze. Ako je to strateški važno, neka Evropa radi, ali mi dok damo lokalitet, ali ne da i učestvujemo u izgradnji, da pravimo drugome. Zašto je zaboravljen Moravski koridor? Zašto se ovo do Čačka, što sam ja na mišiće izgurao, stalo? Zašto ulaz u Beograd je kasnio 2-3 godine i potpuno se to radi ono kao, eto, taj Ilić je počeo, nekako ćemo to da, kako naš narod kaže, sklepamo. Što se i događa sada je pukao taj autoput i tako dalje. Zašto radimo koridor? Prva priča je bila Solun, strateška luka i koridor 10. I mi smo krenuli. Grci kad su ušli u Evropsku uniju, pala je varijanta i odustala. Onda se išlo na Bar. Onda smo mi sve okrenuli ka Baru, a namerno se usporavalo da nas Albanci prestignu i sad mi gradimo Albaniju, otvaramo. Zamislite, predsjednik države izađe i kaže, zamislite, ljudi, za 4,5 sata vi stižete u Drač. A ja pitam, šta ću ja u Draču? Što ću ja u Draču? Pa to Kosovo nam je nanelo. Albanija toliko problema. I mi sad ramo nam velike prijatelje. Dolazi u Niš, mi ga dočekujemo da razvije Niš, da pokrene privredu Niša. Ramo da pokrene privredu. I naravno, a on posle u jednoj izjavi kaže, Niš će biti predstavnica Velike Albanije. Tako. Ili, šta ja znam, trči se tamo po Bosni, daju se pare, obećava se autoput do Sarajeva i sve živo i onda odmah Bahir kao da neku izjavu i sad svi se bavimo 15 dana svaki dan. Šta je rekao Bahir interesuje? Šta nas interesuje, je rekao Bahir Izetbegović? To se namerno diže rejting. Bahir igra šak sa Vučićem. Gledam snimke, igraju šak, oni se druže. On njemu diže rejting, ovaj njemu. On njega napadne, da, neku izjavu. Onda Erdogan dolazi u Novi Pazar. Onda Suljo posle 2 dana daje neku izjavu. Svi napadaju tu izjavu, svi napadaju i onda nikom ništa. Onda se diže Suljo rejting, diže se naš Vučić u rejting. Vučić odmah to poklopi. Onda Haradina da neku izjavu. Oni nas bre ne tretiraju uopšte. Oni neće da naprave te zajednice srpskih opština. A mi umjesto da kažemo, ne, izađe ovaj mučenik i plače na televiziji. Mi smo sve ispunili, oni nisu ništa. Pa što ste sve ispunili? Prva tačka koja nije ispunjena. Mi ovo, vi ovo. Vi niste ovo, stajemo tu. Nema dalje razgovora, pregovora. Gospodo iz Evropske unije. Kad ispune ovo, idemo dalje. A ne, mi idemo, mi se sad hvalimo, mi smo evo sve dali. Ali oni ništa nisu da. Mi smo i podržali Ramuša Haradinaja, Srpska lista. Pobedila u neke 3 opštine. U koje 3 opštine? Nisam čuo za te 3 opštine. Nisam čuo. A grupe građana pobedile u ostalim mestima. Srpske grupe građana. Znači, terali smo ljude u nekim opštinima. Ješ li tu ovo, nesrećnici neki iz Kosova, neki su bili kod mene u stranci i tako da izvodili taj jadni narod tamo, maltretirali, kupovali. Bedu je lako kupiti sirotinju, ljude koji se guše, dave, ne mogu da rade. Za nas zaposli, za nešto, možda kupite, za 1000 dinara čovek prodaje sebe, svoje ime, svoj glas. U blato gazi i u svinjac ulazi i sav onakav umazan. Evo vidite šta je Tenis uradio tamo sa seljacima i u Vojvodini i u Srbiji. Kako su svinjogojstvo propalo, kako je mleko propalo. Pa da li je moguće da neku privatizaciju pre neku godinu kupi mlekaru u Čačku i odveze svu opremu gde je muzej mlekarstva, to je najstarija mlekara u Srbiji. I niko ne zna gde je otišla oprema. Nema, prazna mlekara. Sve je odveženo i nestalo. Da neko Eurokrem kupi i odveze u drugu državu, iseli fabriku i ostavi nas ovde da budemo
bogalji neki da se bavimo sitnim proizvodima, da dođu Slovenci da nam kupe, a mi ne možemo da napravimo fabriku. Fabrika košta 1,5 miliona evra za preradu prirodnih sokova, i nego prodajemo jabuke, padalice, 12, 15 dinara, 8 dinara Slovencima, onda kupujemo i Ajdovčine, fruktalove, sokove, ne pitamo za cenu i tako dalje. Znači, prerada sušenja, tehnologije stare 70 godina. Ja sam neki dan primio japansku delegaciju. Sušara naša je 31 metar, na primjer, za šive. Njihova sušara je 1,60 m, 1,60 m, 2,20 m visoka. Možda je stavite u jednu sobu. I pazite, troši energije 5 puta manje od naše. I mi umjesto da razvijemo te tehnologije koje su hit u svetu, gde je roba znatno skuplja i tako. Zatim, tehnologija hlađenja toliko je napredovala u svetu da su proizvodi kvalitetni, da su izuzetno skuplji, do 5 puta skuplji nego ovi naši, da se to stimuliše, da uđemo u savremen razvoj, da mi pričamo samo priče, dovodimo ovde da zaposlimo šnajderke, da rade za 18-20 hiljada dinara, da reckamo za leone. Gde nađoše taj leone, to me samo čudi u svetu. To je toliko unazadilo Srbiju, toliko su para pokupili i dilovali sa strankama na vlasti. Ja znam te ljude. I oni lepo kažu, mi damo procenat, oni sve to regulišu. To je Dinkićeva bila politika. Evo nastavljena. Ceo Dinkićev kabinet je i ovde. Ceo Đinđićev kabinet, i Vesić, i Beba, i Siniša Malić, svi su tu. Ceo Slobina, ekipa, evo, sve mi se na vladi, mi smo razgovarali, ubačeno 106 kamiona duvana iz Republike Srpske, spakovano u hladnjaču Ljubovi. To je zvanično iznešeno na sednici vlade i pokrenuta istraga odakle toliki duvan odjednom preko granice da je prešao bez papira. Naravno, taj duvan se preradi, kupe se akcizne markice koje se štampaju u Beču i u hali u Preljini kod Čačka 5 ljudi je izgorelo, otišli u vazduh, niko nije reč o tome više rekao, ljudi su poginuli, lepili su falš akcizne markice i kao regularnu robu izbacivali na tržište. Zašto to nije sprovedena istraga do kraja? Čije su cigarete, iz koje fabrike, ko je dovozio, gde su išli i ko je oštampao 1,000,000 evra lažnih akcijnih markica u Beču. I tako dalje. Da, gospodin Iliću, dobro, ali evo sada se najavljuju neka hapšenja zbog korupcije. Pa ja pričam, evo, ovo su velike korupcije. Sad će opet neka muka da plati. Vučić čim oslabi rejting, on odmah hapsi. Tako je, on je podigao rejting na Miškoviću. Evo, Mišković je dobio spor. Ko će sada platiti odštetu Miškoviću? Budžet, država, svi mi. Pa da. Evo, svi koji su... Evo, moj direktor direktorata za vazdušni saobraćaj, Moković, kog sam ja postavio? Kao sposobnog čoveka, čoveka koji je predavao na saobraćajnom fakultetu, čoveka koji je pilotirao 20 godina na Boeingu, koji je najstručniji za to radno mesto, je smenjen posle mog odlaska, kao neškolovan za to radno mesto. Naravno, Zorana je dovela svoju prijateljicu, ekonomistkinju, i njega smenila kao nedovoljno stručnog. Dobio je spor neki dan, ja mislim oko 300.000 evra, sa kamatama. Kupio je novog BMW-a, sedi, vozi se i kaže, brate, vrati li me na posao, ali šta ću ja tamo, opet da me smenjuju, ne interesuje me više. Pazite, ko to plaća? Država. Čoveka su smenili ni za šta. Evo priča sada. Ja ne mogu da shvatim da jedan spor sa Šarančićem ne može da se ukonča tolike godine, jer sve optužbe, 24, su pale na sud. I čovek se maltretira tolike godine. Ne može da se presudi. Kako s njim je zajedno u specijalnom sudu, u specijalnom tužilaštvu bio ministar privrede? On je sad ministar, već drugi mandat, ovaj čovek još čami i tamo čeka presudu. Zašto čeka presudu? Što se ne presudi? Šta se tu dogodilo? Pritisak su vršili na njega, evo ga, čovek živi zdrav. Samo da mene uveže u nešto i bit će odmah slobodan. A kako da mu uveže kada ja nemam veze s tim?
Kako da me uveže kad ja kao ministar nemam veze? Znači, odluke donosi upravni odbor, odluke regularno, firma donosila odluke. Znači, sve pokriveno zakonskim osnovama. Prema tome, ovdje se samo ide na određene ličnosti. Evo Mrka neki dan dao izjavu, ja sam se iznenadio. Zorana mi dala krivičnu prijavu, nisam htio da nešto svedočim protiv Velje Ilića. Pa mi je rekla, aj sad ćeš zapamtiti. On kaže, kako svedočim protiv čoveka nešto ako to nije u redu. Pazi, Mrka je korektan čovek i ja ga cenim kao inženjera, kao stručnjaka. Imali smo dobru saradnju. Naravno, imali smo mi rasprave, ali u interesu posla. Ali sve je išlo kako valja i ništa nije urađeno da nije bilo u skladu sa zakonom i propisima. Prema tome, moramo da povedemo računa o privredi. Ne može Vučić sve da zna. On se svugde petlja, a on nema radnog staža. Znači, ja sam inženjer koji je ovih dana proslavio 39 godina rada u građevini. Pazite, da sam bio budala, da sam ne znam ko bio, sa 23 godine vođenja privatne firme, mene pitaju danas otkud mu kuća, otkud mu ovo. Ja sa tolikim brojem radnika koji je radio u Crnoj Gori, ja sam radio rekonstrukciju Kotora, Starog Grada, radio Budvu, radio Lepetane, radio Kamenare, radio Dobrotu celu, radio Ulcin, zgradu suda, radio hiljade objekata u Srbiji. Deca mi se rodila u tri države. I sad pita mene neko iz garsonjere koji je došao u politiku, otkud... Pa sprosto jednu sad, pa kad je počinje opozicija u Srbiji, sam bio sponsor svega. Pazi, prve proslave na Ravnoj Gori, izgradnje crkava, objekata. Pa ko je davao priloge desetine hiljada evra za crkve? Ja sam davao od privatnog rada, najčestitije. Plaćao sam porez svaki dinar na vreme. Sve što se od mene tražilo od ove države, ja sam ispunio. Da li vi verujete? Ja sam za vreme Miloševića grejao Čačak 10 godina i privatna moja firma održavao vodu, struju, kanalizaciju, sve objekte dok nisu otkupljeni stanovi. 10 godina. Održavao ceo grad sa privatnom firmom. Sve u minut. Pa sam mislite koliko sam ja imao prometa dnevnog i koliko zaposlenih ljudi da to rade. Sve rekonstrukcije toplana, elektroinstalacija u svih zgradama. Ja sam uradio grejanje. Desetine zgrada kompletno grejanje. Niko to ne kaže. Svi kažu otkud njemu ovo, a ne kaže neko. Pa taj čovjek je naučio i da vari i sa stotine radnika radi objekte, sa 6 ulaza zgradu pogodim i radim danonoćno. A to niko danas ne zna. Zašto? Što svi ovi koji su u politici i koji kritikuju i napadaju, nisu radili sad. Ne znaju ništa. Pa pazite, ja slušam ministra poljoprivrede. Ja koji imam 6.000 stabala šljiva, 8.000 stabala šljiva, 1.000 trešanja, koji ima preradu, koji se ozbiljno bavi tim poslom, gde moja porodica, znači imamo u gradu, ali uvek su imali i manje, i moj deda, i moj otac, i tako dalje. Oni su, ja sam voleo da pečem rakiju, odličnu rakiju, da pravim, proglasio sam me za pijanicu. Ja koji uopšte... Pa svi moji prijatelji znaju ili popijem čašicu ili ne popijem. Ja ne probam, verujte. Za ceo dan uslužim stotine koji dođu. Ali nikad, jednostavno ne volim. Ne volim, ne podnosim alkohol. Ja popijem dva piva, mrtav sam pijan. A to su vam pripisivali i tekako. Ali zašto? Što sam na otvaranju puta slikao se s onom flašom. Kad jedan domaćin, tamo predsjednik sela, na Kopavniku, klekne i poljubi asfalt koji je dobio. I dođe i kaže, ministre, nazdravi, molim te, a tamo je red, da svi nazdrave iz flaše, žive li žive. I ja gledam, on meni daje flašu, da ga ponizim, da se ne prekrstim i ne kažem nazdravlje i da ne održim zdravicu, to je za njih ponižavajuće. A čim sam prineo ustima, 100 kamera me je slikalo. Verujte, tu je bilo preko 100 novinara. Svi su slikali tu sliku. Ta slika je 7.000 puta išla u spotu. Ispao sam alkoholičan. Gospodine Ilić, imamo nekome telefonske veze. Evo, samo da vidimo šta kažu gledalci. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan.
Dobar dan. Poštovanje vama, gospodinu Veve Iliću i srpskom narodu. I Hristos vaskrse srpski narode. Doći će sloboda i Vidovdan i da se vidimo u carskom gradu Prizrenu 2018. Gospodin Velja me iznenađuje, treba malo da se vrati na istoriju. Oprostite gospodine Veljo da što zadržavam vas i vaše gledalce. Verovatno znate, program stvaranja demokratske federativne Jugoslavije je bio anglosaksonski program gde su postavili srpskog neprijatelja Josipa Broza, koji je doveo srpske neprijatelje. U njegovoj vojsci je, kao što znate, bilo 2000 oficira, ustaša i domobrana. Ministar inostranih poslova, jedan od najvećih srpskih neprijatelja. To se nastavilo kad je Kaplar umro, onda su takozvani srpski generali počeli da govore o izdajnicima i slugama srpskog naroda. Moram da vas prekinem, da li imate konkretno pitanje? Ja se izvinjam, da li imate konkretno pitanje ili nemate? Ovo je bilo neko kratko izlaganje. Pa evo, ja se slažem i treba se setiti istorije. Istorija je nešto što treba se ponosimo, a treba i da sačuvamo. To što su generacije sticale, ne možemo olako dati nekome. Ne možemo mi sad prihvatiti politiku Ramuša Haradinaja. Za mene je najveća bruka. Ja ne bi bio u vladi ovoj minut, ja to kažem kao Srbin, kao čovek, kao otac petoro dece. Neću da bude bilo kakva ljaga, moj obraz je pitniji od bilo čega. Ramuš Haradinaj za mene nikad ne bi bio podržan od srpske liste i tačka. Ana ne bi mogla bude premijerka jer ona je vodila NALED, ne radi u interesu srpskog naroda i ona ne može, ona je dovedena tu nečijim zahtevom i neko da bi opstao na vlasti morao da je prihvati. Vuli ne bi mogao kod mene nikada da bude ministar vojske. Pa da li je to normalno? Da li je to normalno? Da li je normalno ove veštačke priče sa Bakirom Izetbegovi? Pa Vulin odmah daje komentar. On je neki potrčko, on odmah brani neke interese. Pa kakve on veze ima s tim? Pa ko je Vulin u srpskoj policiji? Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu ga shvatiti. Zašto se to Srbiji događa? Ko su ti ljudi koji vode Srbiju? Zar ima li jedan Moravac, jedan Šumadinac u vladi? Ja ga ne vidim. Ovo što se događa, pevaju Erdoganu, igraju tamo, pevaju na Turskom, dodvoravaju se svakoj šuši ko dođe iz sveta. Ja ne mogu to da razumem. Mene to nervira kao čoveka, kao Srbina. Nemamo nikad liniju da kažemo to i tačka. Ja sam bio ponosan kad sam bio u Koštuničnoj vladi. Mi smo bili i kod Merkelove, i kod Putina, i Dezeni smo bili. I vodio me i kod predsjednika Italije. I uvek sam bio s njim u tim delegacijama. Kovalo se dostojanstvo, je? Koji je to bio stav? Koja je to gospoda bila kad se pojavi delegacija Srbije? Koji je premijer, koji je to bio stav? Ovo može, ovo ne može. Ovo je u redu, ovo nije. I tačka. I to se državotvorna politika. Čuvalo se državni, da su svi naterani je poštuju. Možda ne vole Srbije, ali mora da je poštuju. Da je poštuju. Uvođenjem Euleksa, prebacivanjem, pa pazite, u Savetu bezbednosti gde su imali poziciju, blokade svega i gde nisu nam mogli ništa. Mi uz jednu politiku, vrlo pokvarno, tada smo Koštunica i ja izašli iz vlade, mi predajemo se Evropskoj uniji Euleksu i dozvoljavamo sebe da za pozicije gde smo imali otvorena vrata za sve naša rešenja, dolazimo u poziciju da ne možemo da uradimo ništa. I sami sebe dovodimo u tu poziciju. Sada, protivustavno, mi pravimo sastanke sa Tačijem. Te to piše. Ajde, nek neko pročita ustav. Ko je to smeo da uradi? Kakav bre put mi pravimo da podižemo kredite? Otkud sad rač za Prištinu? Otkud sad rač u igri?
Otkud mi sad razvijamo Albaniju i Kosovo i povezujemo Albaniju, Kosovo i to sve sa jugom Srbije? Zašto smo pravili koridor 10? Zašto smo počeli koridor 11? Zašto nema te veze Crne Gore i Republike Srbije i Republike Srpske, što je bio cilj izgradnje koridora 11? Zašto se sad nudi novi koncept razvoja saobraćaja da ne ide kroz zapadnu Srbiju Crna Gora, već da kod Kolašina skreće desno, ide prema Čakoru, Andrejevici, Peći, Prištini? Zašto centar saobraćaja postaje Priština, a ne Preljina, a ne Niš kao što je bilo dogovoreno? I ne Beograd. I Beograd se skivira. Pa iz Niša ne ide saobraćaj preko Beograda, nego ide prema Zaječaru, Negotinu i ulazi u Rumuniju. To je ta varijanta koja se sad radi. Zašto mi sami rušimo svoje pozicije? Prema tome, nije samo napraviti autoput, nego treba njim i upravljati. Evo, od Ljiga do Preljine saobraćaj je 1/3 od saobraćaja koji se odvija na Ibarskoj magistrali. Zašto ljudi ne idu na autoput? Zato što je ulazak na autoput u Preljini katastrofalan. Gospodin Ilić, ostalo nam je, izvinite što se prekidam, toliko vremena, a volila bih da čujem vaš komentar. Šta očekujete od beogradskih izbora? Hoće li opozicija, odnosno kandidati opozicije, da li neko može da pobedi u odnosu na Aleksandra Vučića? Pa slušajte, sad se tu uvelo mnogo ljudi, prijavili su mesto boravka u Beogradu, to je bio znak da neće ići republički izbori i dovedeno je stotine ljudi, dobili su adrese gde su prijavljeni, to je štampano, te lične karte na jedan kvaran način. Da bi neko prijavio nekoga da živi u stanu, mora da ima 17,5 kvadrata stambene površine za svakog člana. Ovde ima po 20 prijavljeno jednoj adresi u dvosobnom stanu i tako dalje, ali to niko nije ni kontrolisao ni gledao. I to se sprema tu. To je eto ta krađa. Druga, birački spiskovi koji nisu sređeni. Ali ja verujem opet u Beograđane, u Beograd, u mlade ljude. Mladima treba dati šansu. Mladi sa svojom energijom, snagom, znanjem i mi stariji sa svojim iskustvom, savjetodavnim, da je pomognemo, možemo napraviti odličan rezultat. Ali da dođu stručni ljudi, kvalifikovani ljudi, a ne ovi što su nakupovali diplome, što nemaju, nisu videli fakultet. Ja sam neki dan na proslavi Čačanske gimnazije. Pojavio se na vrata i vratio. Cela škola učenika u privredi bila je u prvom redu. To je rukovodstvo opštine. Pa ni jedan gimnazijalac. Ja sam mislio, ljudi, ja sam promašio školu, su oni omašili školu. Ja moje gimnazijalce ne vidim tu. Ja sam bio đak Čačanske gimnazije. Konobar sedi, on je gradonačelnik. Limar do njega, ovaj do njega. Tapetar sedi do njega, ovaj do njega. Postoje ljudi, ovo nije moja škola. Šta oni slave? Da niste vi neki zanatlija, da ste promašili, niste. Pa pazite, šta oni slave? Ja sam posle pitao i postavio vam pitanje, svi su smejali. Tako ljudi, ja nijedno, kao što nije došao u gimnaziju? Pa kako, samo direktor je gimnazijala, do duše direktor gimnazije, svaka mu čast, jedan čestit i pošten čovjek i korektan čovjek. Dobro, u vladi imamo sve samo ekonomiste, to morate da priznate. Pa pazite, nikad u istoriji ekonomista nije vodio urbanizam. Ekonomista vodi građevinu, ekonomista vodi saobraćaj, ekonomista vodi energetiku, ekonomista vodi policiju, poljoprivredu vodi pravnik. Pa se jedna stvar, to nikad nije bilo, pa se vojsku vodi pravnik koji je završio fakultet u Kragujevcu, a živeo pored fakulteta u Novom Sadu. Ali mu se svidio Kragujevac, pa odšao dole da završi, a to je ona afera Indeks kad je bila, znate. E, sad je sve to rehabilitacija urađena, vraćeni su Trivankina braća, tata, sve su rehabilitovani, Trivanka je vraćena na pozicije. Kod nje se štampaju listići. E sad ne može više listići, mora u Zavodu za izradu novčanica. Tamo se zna tačnu brojku, ne može ništa da se promuva, nego ide u službeni glasnik. Ne može da štampa listića za izbore službeni glasnik, nego Zavod za izradu novčanica. I tako dalje. To su stvari koje... Zatim medije. Znači, u minut sve liste mora da dobije isto medijsku zastupljenost. Mora budu i sučeljavanja i... Ko se plaši istine? Zašto Vučić ide stalno samo u emisiju? Evo, što ne dođe priča. Možda ja sve ovo lažem. Evo, nek bude. On je rekao, Ilić radi trange frange. Ja bih voleo da sednemo nas dvojica ovako, pa da ga ja pitam. Šta biste mu prvo rekli? Prvo bih mu rekli da je ovo što radi sramota.
Pazi, ove njegove priče su za malu Đokicu. Za malog Đokicu, onog malog Đokicu. A one njegove, pa na ne grimase, pa... Pa one fazone, pa on brine o Srbiji, pa on će Srbiju da preporodi, pa on će da... Pa on uopšte ne poštuje Ustav, on je predsjednik države, on je premijer, on je i ministar, on sve... Ja ću vam zaposliti, ja ću vam napraviti fabriku. Kako on napravi fabriku? Koju fabriku? Gde je pravi? U Kraljevu će napraviti 6.000, ovamo 3.000, ovamo 5.000. U Čačku je obećao 2 fabrike. Šta je s tim fabrikama? I oni su vidu te fabrike. Gde? Dođe taj Leone, seckamo kabliće, to je jedna zajebancija, damo im 10.000. A što ne damo srpskom domaćinu 10.000 evra? Da podigne domaćinstvo, razvije proizvodnju, da kupi zasad, da počne da radi i tako dalje. Prema tome, zašto se ne postiče zapošljavanje? Zašto ovde lekar, specijalista ima tako malu platu? Evo, ja gledam po ministarstvima, ljudi odlaze, svi koji vrede. 35-40.000 plata, mladi ljudi, školovani ljudi. Pa zar je moguće, evo ja neki dan razgovaram, doktor nauka sa 30 godina sedi na birovu jer neće bude član ni jedne stranke. I rekli su mu, dok se naučlaniš, dođi, može da razgovaramo, ali ako se naučlaniš, ne može. Ako budeš dobar, bit će ti dobro, ako ne budeš... Zna se što sledi. Tako danas stoje stvari u Srbiji. Gospodine Iliću, mnogo vam hvala što ste bili naš gost i eto, ja se nadam da ćemo se videti u nekim boljim uslovima. Kada kažem boljim uslovima, mislim na neku pozitivniju klimu u Srbiji. Evo, još samo jedna mala sitnica. Ja ovih dana sam mnogo putovao po Srbiji. Srbija je zarasla u korov. 30% zemljišta koje se oralo obrađivalo, danas se ne obrađuje. Bagrem je i korov preuzeli Srbiju. Mora to da se briketira, prerađuje, da se od toga proizvodi, da se očisti Srbija. To je mnogo skup posao i veliki posao. To sve države ozbiljne rade. I još nešto, se zahvalim onim najhrabrijim članovima Nove Srbije. Mislio je Vučić da će nas uništi. Ona će samo očisti od ološa. A taj ološ je prebacio na drugu stranu, tamo u njegov tabor. Ali sad smo jači nego ikad. Evo u Beogradu, jaki smo ko zemlja sad. Ali bez onog ološa, neka njemu Dubravke, Dragana. Dragan da ima obraza, on bi odgovarao za ono što je uradio. Ubio je čoveka. Što se krije od pravde? O Topoli pričate. Naravno. I on je sad neki kadar. Pa, evo ja znam 5 ubistava koji nisu izraženi u saobraćaju. Niko nije odgovarao, sve je zataškano, sve je sređeno. I bit će prilike da se to nabroji. Ali neko će zato morati da odgovara. Kad tad? Hvala vam, gospodine Ilić. Hvala i vama. Poštovani gledalci, sada slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije.